Ja ramu jebem, ja mislim da zemlja je ravna ploča. Ali oni pastručnjaci vikav da lopta je, vika, ne može da ona bude ploča, ne može da opstane kao ploča, nema što da ga drži. Ja mislim da ti u glavu ti šper ploča, be, a stručnjaci vikav da je mozak, vika, ne možeš da opstaneš bez mozak, tako je da prejebali su mi teoriju. Tebe ti teoriju prejebali, ti dve čuke u glavu nemaš, moj. Ne be, pa Dragica je akademska građanka, ona znaje. Što, kakve bljuvotine se to će praviš? Za vas sam doktorka, magistar, povlaka, inženjerka. I to je za oba, da mozgovi na jedno mesto da ga izberete. Će pravim tortu od keksi i od budinka. Nego daj vidi ovaj keks, prođen li mu je rok, ja to je što preteke mi od grobe još od 40 dana na mošu. Tortu od keksi i od budinka. Znala sam da neka sirotinje. Prošli mu je pre 2 godine, već trovanje će ni istruješ. 2 godine, daj vam, to ništa mu ne fali. Ne. Sirotinje ili ne, ali ja imam tortu, da ti kažem. I ja sam sirotinja, to je ti kad se odadeš i kad postaneš bogatašica, to je ti pravi Vasinu tortu sorasi. Dok si kod mene, na moj džep, će jedeš tortu od budinka i od keks prođen rok. Ma, sve sam potrčala da jedem te tvoje splačine, to malo lipcala ovdjena za nešto blago, neće trošku turim usta. Boke, nemoj tako da me sekiraš, ti živ ti jaja će presvisnem od muke, prepolovila sam se. More, rđo, jedna gumljiva motka je za tebe, ja da ti kažem, ja ne sam ni rekla mori za tebe da go pravim. Mš tam smrdi i čuti, više te ne sam pitala. Ludača treba da ide da se reći mori. Tato! Tato! Iskašila je bravu, ona podmetnala ovoj da se otkači kad ja uđem. Ele majgice, tato! Dragica je trebala bravu i ostavila go ja kad uđem da zavlajim se. Ele, ajde razvališ. Tato! Tato! Ajde razvali vrata. Gušim se, nema vazduh.